Kada si dolazio u Pirot, pretpostavljam da je tvoja želja bila da se Radnički bore za prvo mesto, u ostalom ti si futbaler koji razvija svoju karijeru. Evo, tu smo na 4 koraka do cilja. Pa da, kao što kažete, blizu smo cilja i nadam se da ćemo uspešno da ostvarimo cilj na početku, koji je bio zacrtan na početku sezone. Teško je, naravno, 4 utakmice, u svakoj se ide na ono moranje, a to ponekada može da bude i problem. Pa dobro, da, mislim da imamo ekipu da se sa tim, da kažem, pritiskom izborimo do kraja i da uđemo u ligu. Ono što je najvažnije, to je atmosfera. Ti si zadovoljan kompletnom atmosferom, energijom koja zrači? Pa da, atmosfera je, kao što vidite, iz treninga u trening sve je bolje i bolje kako se bliži kraj. Radimo naporno i idemo ka cilju. Sutra je prva od te 4. Da, sutra je prva, dolazi Timok, jako nezgodna ekipa, ali igramo kući, mi se pitamo i pobeda ne bi trebala da izostane. Neka bude tako. Hvala.